Ćao i dobrodošli u novi video. Sada je već 2019. godina, a ja tek snimam favorite 2018. Žao mi je što nisam stigla ranije to da uradim, trebalo je, ali definitivno sam imala jako puno posla, imala sam čak i neko putovanje i htjela sam na tom putovanju maksimalno da se odmorim, što sam i uradila, tako da nadam se da će vam se dopasti. Obuhvatila sam i šminku i kozmetiku, nekako sad mi se čini da ima dosta high-end proizvoda, nemojte zameriti, to je bilo nešto što sam ja koristila prethodne godine. Već pred kraj godine sam probala dosta nekih drugerijskih proizvoda i za negu kože i za šminku koji su mi odgovarali, prosto su se našli negde na kraju godine pa ih nisam obuhvatila u ovom videu. Definitivno će se naći u nekim mesečnim ili tromesečnim favoritima kako ih ja radim, jer želim dobro da istestiram neki proizvod. Inače, današnji make-up je sve što nisam planirala, iz razloga što imam gomilu nekih noviteta. Skoro sve na mom licu danas je novo. Isprobavala sam svašta nešto, prvi put sam koristila, nisam planirala ništa od ovog što imam da uradim na svom licu, tako da nadam se da vam se dopada ovaj malo interesantniji i drugačiji make-up. Nadam se da ste uživali u praznicima, da ste se lepo odmorili, da ste poželjeli svašta nešto lepo da ostvarite u ovoj 2019. Pa da vidimo malo u godinu dana unazad šta sam ja to koristila. Vrlo je moguće da u ovom videu neću obuhvatiti svaki proizvod za svaki deo lica što se tiče šminke ili nege lica. Iz razloga, ako smatram da mi je neki proizvod jele prosečan, neću ga spominjati uopšte u videu. Prvi proizvod je MAC Strobe Cream, o kojem sam ja toliko puta već govorila. Ja ga imam u ovoj Peach Light nijansi. Ovo je proizvod koji onako ima, koji daje licu neki onako glowy izgled. Ja sam ga koristila ispod pudera, sa puderom, preko pudera. Multifunkcionalan proizvod, koristi se također za hidrataciju lica, po mom mišljenju. Što se tiče suvljeg tipa kože, ovo može biti super kao neka baza jer ima hidratantan efekat. Ja nešto baze, lično primere za lice, ne volim da koristim na suvoj koži. Ja imam kombinovani tip kože, ali ovaj proizvod je super i nije ono kao sad stavite ga na primjer na celo lice, nije on kao da vam je masno, da vam je prosijala koža, ne, ovo je potpuno drugačiji efekat, on ima taj neki iluminizirajući efekat na vašem licu i potpuno je drugačiji, znači lice ne izgleda uopšte masno. Što se tiče baze za oči, tu imam MAC-ov ovaj Paint Pot i ovo je baza koju sam ja zaista koristila cele godine i nisam uspela da je potrošim, koristila sam i na sebi i na drugima, izuzetno je kremasta, ima tu neku nude kremkastu nijansu koja se onako uklapa lepo sa svakim tenom, uvek je setujem nekom neutralnom senkom za oči da ne bi bila onako kao malo masna jer jeste malo onako kremasta. Zato je uvek setujem, ali mi se mnogo dopada, baš evo, mislim, nije jedina koju volim, ali koristila sam je najviše puta u toku 2018. godine. Evo strašno, sad vidim, bukvalno sam video počela sa gomilom nekih MAC-ovih proizvoda, uopšte nije bilo nekako planski. Sljedeći je ovaj MAC-ov Fix Plus, koji se koristi i kao primer, naprskam ga da refreshem lice, koji se koristi i posle kao fiksator i opet za refresh lica, koji je super za pigmente, znači multifunkcionalan. Ja u principu volim te proizvode koji mogu da se koriste na više nekih načina i mesta na vašem licu, tako da je ovo također bio jedan od favorita u prethodnoj godini. Što se tiče pudera za lice, imam povoljniji i skuplji. Povoljniji puder, definitivno L'Oreal True Match, koji se izuzetno lepo blenda, nanosi na lice. Više o njemu možete naći u mom videu o puderima i neću da trošim zaista previše vremena da bih objašnjavala o svakom proizvodu ponaosob, o kojem sam već govorila u nekoliko svojih prethodnih videa koje ste vi možda pogledali, pa neću stvarno da vas gnjavim, tako da o njemu neću dužiti. Drugi puder koji je skuplji je ovaj Too Faced Born This Way, koji mi je bio onako otkriće i on se našao jeste negde pred kraj godine. Međutim, ja sam ovaj puder toliko iskoristila, mislim da sam potrošila možda već skoro pola bočice. Jedan od najboljih pudera definitivno koje sam ikada imala. Izvrsno se blenda i ono što mi je sjajno, on se izvrsno blenda i rukama i beauty blenderom, četkicom. Moj je u nijansi light beige, što onako dosta neka svetla, malo na žućkasto nijansa. Prelep je. O ovom puderu sve pohvale, vrlo malo prosijava. Mislim da je on je oil free, piše medium to full coverage. Ja bih rekla negde da je on
medium, možda zato što ja nisam slagala sloj po sloj i možda može da bude full, ali negdje mislim da bi se trebalo zadržati na medium. Inače, ovaj pudra sam probala na različitim tipovima kože i devojka me zaista odgovarao i onako mešala sam ga sa nekim drugim nijansama i stvarno je jako lepo izgledao. Što se tiče korektora, tu također imam jeftiniji i skuplji korektor. Oba se nalaze u mojim videima o korektorima. Prvi je ovaj Tarte Shape Tape, o kojem ne bih dužila previše iz razloga što možete naći tamo i što nema da se kupi u Srbiji, mada može da se poruči preko njihovog sajta direktno. Tarte Shape Tape je ula neutralni nijansi. Inače je super kremast, odlično pokriva, malo je teži korektor, u smislu ako imate ovdje onako one borice, on će vam se malo uvlačiti, zato što je nekako full coverage, meni se pokazao odlično, ova nijansa mi je odlična, stvarno jedan od najboljih korektora koje sam ikada probala, ali opet ne odgovara svakom tipu kože, definitivno. Drugi korektor je ovaj Maybelline Fit Me, ovaj je bio u nijansi 10, sada imam neku drugu nijansu. Ovaj korektor je također odličan korektor, izuzetno se lepo blenda, pogodan je na različitim tipovima kože, malo me nerviraju nijanse, ja iskreno ne mogu da nađem savršenu nijansu ovog korektora i malo je ponekad osjećaj kao da je lepljiv, međutim to prođe. Za svaki dan ja ga ne setujem, setujem ga samo kad idem negdje i kada mi šminka treba baš ceo dan. Što se tiče paleta za oči, opet o obe ove palete koje sam pripremila možete čuti više u mom videu o paletama. Prva je Zoeva Coco Blend paleta koju sam koristila stvarno prethodne cele godine. Ovo je paleta koja ima boje koje su savršene za dan i za veče. Paleta koja se super blenda, boje se jako sporo troše, one se ne truse skoro uopšte, vrlo, vrlo pigmentisane su i njena cena je u Evropi oko 20 eura, što je odličan odnos cene i kvaliteta i baš sam je zato uvrstila kao favorit. Inače u Sephori ima da se kupi mini Coco Blend paleta koja je isto odlična, mislim da je 1700, sad je bila i na sniženju, sve je bilo 20%. Jedno vrijeme ne znam da li ste iskoristili taj popust, ali u svakom slučaju bilo je. Druga paleta je ova Morphe-eva Jaclyn Hill koju ste također imali prilike da vidite u gomili mojih videa. Ovo je paleta koja definitivno vredi novca. Inače može da se poruči direktno sa njihovog sajta. Ova paleta ima 35 boja, mat, shimmery, metallic, odlične su boje, super se blendaju. Ovo je jedna paleta koja se zaista isplati iz razloga što ona košta 30 i koji dolar. Ne možete je potrošiti koliko god da je koristite, ja sam je koristila toliko i nisam uspjela, ja mislim nijedna boja mi nije dotakla dno. Ne, nije. I stvarno ima odličan izbor boja, inače Stvarno sam oduševljena. Preporuka, ako može neko da vam poruči da vam donese ili da se vi usudite pa da poručite direktno sa njihovog sajta, svaka preporuka. Što se tiče pudera za setovanje, odnosno pudera u prahu, u pitanju je Laura Mercier. Puder u prahu, bilo bi suvišno da sam stavila neki drugi. Ovaj sam koristila za setovanje, za zaštitu, za baking. Koristila sam ga tokom čitave godine. Nisam uspjela da ga potrošim. Nisam ga koristila samo na sebi, već i na drugima. Dugo traje. Ovaj puder je zaista meni sjajan za mnogo, mnogo, mnogo toga. Trenutno imam neke druge koje isprobavam, koji su mnogo povoljniji od njega. Tako da ćemo vidjeti šta će biti favorit sljedeće godine. Ali ovaj je obeležio 2018. Sljedeći proizvod je ovaj NYX-ov glitter primer koji mi je bio spas u nanošenju šimerastih senki, metalik senki, pigmenata. Ovo je jedan super proizvod koji sam koristila toliko puta. Imali ste prilike da vidite ovaj proizvod od mog prvog videa do posljednjeg na kanalu za 2018. Sjajan proizvod koji i dalje izgleda kao da je pun, a koristila sam ga toliko mnogo puta. Stvarno, sjajna stvar. Sljedeći proizvodi su proizvodi za konturisanje. Prvi je ovaj Rihannin Fenty Stick u amber nijansi. Njega imam negdje od aprila 2018. I mnogo puta sam rekla da je on u ovoj nekoj sivkastoj nijansi koja je meni savršena za svetao ten. Izuzetno je kremast, lako se
blenda, odnosno lako utrljate u kožu, on ne izgleda uopšte onako neprirodno, izgleda vrlo prirodno i zato sam ga koristila nekad i na dnevnom nivou i čak nisam stavljala nikakav praškasti bronzer preko njega. Drugi bronzer je Kate Von D, ova paleta za konturisanje. E sad, ono što se meni u ovoj paleti konkretno ne dopada, to je što se ove boje toliko truse. Približila sam da vidite ove boje kako se truse tamnije u svetlije i kako se sve to izmeša i to je jedna stvar koja mi se ne dopada. Međutim, ova paleta bronzera je pogodna za toliko tenova različitih. Ja koristim ove dve nijanse, koristila sam ovaj proizvod tokom cele godine, bukvalno nisam dotakla dno. Paleta je stvarno sjajna, ovi bronzeri se jako lepo blendaju, jako lepo se utrljavaju u lice, ne ostavljaju fleke na licu, što je onako najbitnije negde kod bronzera, da ne imate one štrafte i grube linije. Ovi opet za setovanje, koristila sam i njih, međutim, budu mi toliko prljavi, pa onda koristim neke druge, zato što ne stignem da ih očistim. Tako da mana je truženje ovih proizvoda previše, ali su sjajne nijanse, odlično se blendaju i stoji ceo dan, o tome da ne govorim. I treći proizvod za konturisanje je ovaj Hoola Benefit bronzer, o kojem sam također govorila milion puta, pa neću sadužiti, koji ima ovu savršenu četkicu za blendanje. I on ima, da, malo tu kao neki narančasti ton, međutim, on iako izgleda tako narančasto, nije, on je savršen za dan i za večer, više za dan. Pogodan je i za svetliji i za malo tamniji ten. Ovo je jedan proizvod koji vredi, međutim, oni imaju i svoje mini size pakovanje, tako da vam savjetujem da ako odlučite da kupujete ovako neki proizvod, prvo kupite mini pakovanje, da probate da li vam zaista odgovara, pošto je u Srbiji poprilično skup. Što se tiče highlightera, tu imam dva highlightera, skuplji i povoljniji. Povoljniji highlighter je ovaj L'Orealov tečni highlighter, kojim sam ja umela da ishajlajtujem celo lice i ceo dekolte, ramena i sve. Odlično se blenda, ove nijansa je jedna od, to je, samo da vidim, da, 01 Sparkling Love, to je jedna od najlepših nijansi highlightera generalno koje imam i koje sam imala prilike da probam. O njemu sam također govorila ranije u nekim svojim možda letnim favoritima ili tako nešto. Koristila sam ga najviše nekako kao ispod pudera, jer kad ga stavim ovdje na lice i kad pokušam da utapkam, on prosto ode na preveliku površinu lica zato što je jako kremast, tako da sam negdje preferirala da ga ili mešam s puderom ili da ga stavim ispod pudera i naravno za highlightovanje dekoltea i ramena i stvarno je bio odličan proizvod. Drugi proizvod je ovaj Beckin Moonstone highlighter. I pogledajte, ja sam potrošila ceo highlighter, ovo je jedini highlighter koji sam ja uspjela da potrošim. Kupila sam i Champagne Pop nijansu, međutim nije mi ni upola dobra kao ova. Ova nijansa je pogodnija zaista za neki svetliji ten, odlična je i ovo je jedan od najboljih highlightera koje imam. Kada je u pitanju eyeliner, tu imam ovaj Catrice-ov eyeliner koji mi je stvarno bio sjajan u smislu vrlo lako sam jako tanko i precizno izvlačila eyeliner i nekako sam njega zaista najviše koristila. Međutim, on ima katastrofalno pakovanje. Kad izvlačite ovaj eyeliner, četkica vrlo često ume da se rasprši skroz. On se kao skori ovdje unutra, tu negdje na vrhu i onako je vrlo... Mogu da kažem, evo, ne mogu ni da ga stavim unutra, nekvalitetno, i sve mi ispada ovdje ispod, nekvalitetno pakovanje, ali meni je on bio sjajan, stvarno, bez obzira što mu je pakovanje nula. Mislim, ne vizualno ovako izgleda ok, međutim, taj proces vađenja i vraćanja četkice je stvarno onako, uništi četkicu, poispada mi sve ovdje, napravi mi haos, ali... Bez obzira na to, kad vam neki proizvod odgovara, naprosto vam odgovara, on je jako crn i jako kad ga nanesete, on stoji ceo dan. Ne pomera se, bukvalno.
malo je suvlji u smislu brže se suši kad ga nanosite, on recimo hoće brzo da se osuši, tako da morate biti onako brzi, ali stvarno iscrtavanje sa njim je postalo toliko lakše, pogotovo što ja izvlačim eyeliner jako tanko, pogotovo kad ga nanosim onako za svaki dan. Sljedeća dva proizvoda koje imam su za trepavice. Jedan je ovaj Evelinov serum o kojem sam ja govorila i u nekim favoritima i u nekim videima. Ovo je Evelinov serum SOS Lash Booster 5 u 1, i on ima ovako belu četkicu. Ovaj serum ima više nekih funkcija, oporavlja oštećene trepavice, na primjer posle nadogradnje trepavica, odnosno posle tih svilenih trepavica vjerovatno. Ako imate kratke i retke trepavice, možete recimo da ga nanosite uveče pre spavanja i da ga držite u toku noći. Ja sam ga koristila, on također ima arganovo ulje. Ja sam ga koristila i tako jedno vreme. Moja sestra Sanja mi je otkrila ovaj proizvod i od kad sam počela ga koristim, negde od leta, čini mi se, nisam sigurna, ovaj proizvod je stvarno sjajan. Vrlo često ga stavljam skoro stalno, u stvari, ispod maskare koju koristim. Međutim, pošto se brzo suši, znači ne možete da namažete oba oka, ili možda ako ste brži, ja nisam, namažete jedno oko, onda pređete maskarom, onda drugo oko ovom četkicom, pa četkicom maskare. Tako je bolje, bar u mom slučaju. Sljedeći proizvod, znači mislim da neću ništa reći osim da je u pitanju maskara Maybellinova Sensational. Smorila sam sa ovom maskarom i gledat ću da je promenim čim je potrošim. Dosta sam je koristila, prezadovoljna sam bila njome, stalno je na nekim akcijama, može vrlo povoljno da se nađe i ona mi je jedna od proizvoda zaista koje su obeležile prethodnu godinu. Prvi je u pitanju NYXov matte sjaj koji je u Copenhagen Nijansi i ovaj koristim sa olovkom. Mnogo je postojaniji kad se koristi sa olovkom. Isušuje se, ali ne previše. Čula sam da neki imaju problema sa njim. Ja konkretno nemam, koristim ga jako dugo. Ovo mi je ne znam koja bočica po redu. Drugi je također NYXov. U pitanju je ovaj mat tečni ruž. I ovaj je u 08, samo da vidim, Bedtime Flirt nijansa. Ovaj je stvarno mnogo lep, mnogo lepa nijansa. Nekoliko puta me neko pitao koji je to, pogotovo u kombinaciji sa tom Gerard olovkom koju neću pokazivati. Stvarno je sjajan, međutim, on jako isušuje usne, ali moj neki način da to regulišem jeste uzmem labelo, stavim ga malo u unutrašnjost usana, razmažem i on može da stoji, ja ne znam, to se zacementira, ja to jedva skinem i onim uljenim skidačima za šminku. I posljednji Karmin je MAC-ov Kinda Sexy, koji možete da vidite potrošen je skoro skroz. Ovo je neka nude nijansa koja vuče onako blago na narandžasto. Ovo je nešto što sam koristila praktično svaki dan, bez olovke, bez ičega. Mat je, ne isušuje usne, zapravo hidrira ih i ovo je jedan od najproizvoda, naj. Prelazim sad na proizvode za negu kože. Prvi proizvod o kojem ću govoriti je ovaj Bioderm-in Sensibo gel za čišćenje lica, za umivanje, i ovaj proizvod mi je bio zapravo otkriće, najviše za skidanje šminke. Ja to radim tako što pokvasim lice, onda uzmem jednu do dve pumpice, skroz istrljam lice, spadne mi i maskara, spadne mi sve. Nije 100% perfektan da mi uvek skine, recimo mat karmine mi ne skida. Maskaru da, uglavnom da, vodootpornu ne, iako su mi rekli da skida i vodootpornu. Skida mi, eyeliner ne skida. Ovo je proizvod koji mi je toliko olakšao skidanje šminke, da to bude brži, jednostavniji proces, zato što sam nekako najlenja kad treba da skidam šminku, i stvarno sam oduševljena ovim proizvodom. Drugi proizvod je za peeling lica i ja sam tu koristila, u stvari nije ovo samo za peeling lica, ovo je za peeling tela, za zube, za svašta nešto. U pitanju je ova medicinska soda bikarbona. Govorila sam o njoj na Instagramu, puno vas mi se javilo da im ovo odgovara. Oni koji su rekli da ne odgovara, rekli su da
im je jako grubo ovo i da, jeste, evo možete da vidite kod mene ona potrošena praktično skroz. U principu ovo jeste jako grubo ukoliko koristite na celom licu, čak ukoliko trljate previše može i da vam isuši kožu. Međutim, ja imam problem da mi se često nos peruta i generalno mi je masna ova te zona. Ja najviše radim peeling, znači ponekad, mislim vrlo često, radim samo peeling ovog dela ovde. Ovaj deo koji je osetljiv ne diram uopšte. Ovo meni pomaže dosta, ja nakon ovog stavim neku masku, hidratantnu kremu, uglavnom to radim uveče iz razloga što koža hoće malo da pocrveni od njega. Ovo koristim dugo, u 2018. koristila sam najviše ovo i stvarno sam prezadovoljna. Ima da se kupi u apotekama, u Liliju sigurno, mislim da sam tamo i kupila ovo, stvarno super jedan proizvod. Sljedeći proizvod o kojem sam već govorila u svojim prethodnim videima, čak mislim neka 2-3 videa, pa neću dužiti o njemu. U pitanju je ovaj severni detoks sapun Natura Siberica i možete da vidite evo i koliko sam ga potrošila. Nakon što skinem šminku jednom nedeljno, nekad jednom u 10 dana, nekad čak i jednom u 5 dana koristim ovaj proizvod. On ima svoj sunđerčić koji se nakvasi, stavi se na celo lice, izbegavam samo područje oko očiju i oko usana, ostavim da odstoji i posle njega, kad ga skinem, prvo mi koža ima neki osjećaj kao da me blago zateže, nakon toga koža izgleda sjajno. Radim to pre spavanja, nikad ne radim to u toku dana. Možda i može toku dana da se radi, ne znam, ali uglavnom sjajno. Otvorila se Natura Siberica radnja i u Novom Sadu, ima je u promenadi. Uglavnom, ja sam poručivala sa sajta, sajt super funkcioniše, ovo je stvarno jedan sjajan proizvod. Sljedeći proizvod dotakao je svoje dno, u pitanju je ova Clinicova Moisture Surge krema 72 sata, gelasta krema za lice i evo gotovo, gotovo da ništa tu nije ostalo. O njoj sam govorila toliko puta i rekla sam da mislim da će mi odgovarati samo za leto, zapravo mi je odgovarala i u toku zime. Ona može da se koristi i kao maska za hidrataciju kože ukoliko je nanesete u malo debljem sloju i ostavite da odstoji nekih 5 minuta pa onda utrljate u lice i skinete višak. Odlična krema, jako lako se razmazuje, vrlo je lagana, može da se koristi kao baza ispod šminke, može da se koristi ujutro i uveče. Ja sam je uglavnom 99% slučajeva koristila samo u toku dana iz razloga što ja jako retko stavljam kreme za lice uveče, u toku noći. Ovo je obeležilo prethodnu godinu, trenutno imam neke druge kreme koje isprobavam, neću se vraćati neko vreme, ali definitivno hoću nekad u budućnosti. Sljedeći proizvod verovatno nema ko od vas nije koristio negde i probao, a u pitanju je ova Pantenol krema koju sam nekako najviše koristila u hladnijem periodu, pošto u jednom periodu prošle godine nije koža tela, ma nijedan peeling nije mogao da mi pomogne ni ništa. Toliko je bila suva, stalno me nešto svrbela. Znači, stvarno sami skrabovi i mlijeka za telo nisu radili posao, čak ni buteri. Ono što sam radila jeste da sam ovu kremu kombinovala sa ili sa mlekom za telo ili sa nekim buterom. I moja sestra je nekako skontala taj koncept, moram da priznam. I stvarno je to sjajno. Ova krema se inače jako lako razmazuje i utrljava. Brzo biste potrošili da samo njome mažete kožu, ali u kombinaciji sa nečim što već ima neki miris i što se onako lijepo razmazuje, ovo je odlična kombinacija i ovo je moju suvu kožu izlečilo. Sad mi je koža ponovo opet odlična. Što se tiče kreme za ruke, ja tu imam potrošenu i novu. U pitanju je ova glicerinska najobičnija krema za ruke koju možete kupiti u apotekama ili u drogerijama i ovo je najbolja krema za hladne dane. Jeste da malo sporije upija, ruke vam budu onako, prosto budu masnije, ali ovo je nešto što, mislim, ja inače imam problem, meni su ruke uvek suve, previše ih i perem, imam problem sa zanokticama i zanoktice su mi suve, zato moram da stvarno pazim kakve proizvode koristim i ovo je, ma ja sam ovo koristila i zimi, leti, nebrojeno mnogo puta, ja sam imala i neke druge kreme koje stvarno jesu dobre, ali ovo mi je must have tokom cele godine, imam jednu koja mi stoji u kancelariji, jednu koja mi stoji kod kuće i u tašni imam možda neku drugu. Ali dobro, to sad nije bitno. Što se tiče nege usana, ja imam Labelov ovaj lip butter, vanila i makadamija i
Ovo je proizvod koji traje zaista dosta dugo. Nanosi se prstima, što je možda malo nehigijenski i nepraktično uvek, ali ja obožavam ovaj miris, obožavam teksturu. Kad ga stavite, kao da ste stavili blagi sjaj na usne, ne osjećam težinu, jako mi hidrira usne, stvarno jedan sjajan proizvod, jako dugo traje i uvek kupim jedan unapred iz razloga što se bojim da će ga povući iz prodaje, pa kao da ako ga povuku da mi se nađe za još nekih 4-5 mjeseci koliko mi traje, a da mislim da mi možda traje i pola godine. A mažem ga svaki dan nekoliko puta. I to bi bilo to što sam vam pripremila za danas. Nadam se da nisam pokvarila negde vaše očekivanja, gde ste mislili da će biti mnogo, mnogo proizvoda. Znam da je bilo puno high-end proizvoda. Žao mi je zbog toga, ali ja ne mogu da menjam ono što koristim da bi se to nekom drugom dopalo ili ne bi dopalo. Ja želim da budem iskrena s vama i da vam prenesem ono što ja zaista koristim. I ako koristim neke drogerijske proizvode, proizvode koji su povoljniji, to je zato što ih ja zaista volim, zato što mislim da su zaista dobri. Ne mislim da je svaki proizvod skup proizvod, ne mislim da treba da koristim samo skupe proizvode. Ja sam samo neko koji jako voli šminku, kozmetiku, negu i mislim da će u 2019. godini u mojim videima da se nađe dosta neke nege lica, nege kose, generalno nege kože i moji videi će ići nekako više u tom pravcu. Znam da me je dosta vas pitalo i za negu lica, da bit će samo nekako, ne mogu da otaljam te videe, zato mi treba više vremena i pokušavam iskreno da podelim te videe na dva videa, da to bude jedan sa povoljnijim proizvodima, jedan sa skupljim proizvodima za negu lica, iz razloga što zaista tu kombinujem dosta različitih proizvoda. Hvala vam puno na pažnji i vidimo se uskoro sa nekim novim videom, a bit će interesantnog sadržaja u ovoj 2019. godini. Ljubim vas puno i ćao!